Malo ćemo se osvrnuti nedelju iza nas, ali ništa nije toliko bilo važno kao ti izbori u Americi. Znamo kako se završilo, šta će biti. Vidjet ćemo, odmah je osvanuo veliki broj simpatičnih fotografija, klipova i to, ali kako stoje stvari, ovo će biti Trumpova pesma. Molim vas, video. Dobro, okej, vidjet ćemo šta će biti, naravno. I ovo je zaista bilo sve najvažnije što se dešavalo u protekloj nedelji, ali pre par dana osvanula je jedna fotografija na portalima i svi smo se obradovali. Nada Topčagić, Suzana Mančić. Ste videli to? Ne. Kako je nekad bilo, fotografija osvanula, znači vidi vreme druženja, ovo ono. Čekaj, ovo je već ozbiljnije. Ovo je već ozbiljnije i ja se nadam da... Možemo već, pokušat ću, eto, možda sljedećeg utorka da okupimo ovu ekipu, da vidimo kako je sad. Stani. Mislim, da se podsjeti ovih vremena i to. Wonder bra. Tad nisu imali one okragije i one anticelulice. Ali nije, ali pogledaj ti kako oni izgledaju. Fenomenalno, šta je prirodni izgled. Pogledaj šta je more nezagađeno iza. Vidi ovo, sedi na betonu, ništa je nije. Lovče, ništa je. Tako je, iza. Ali veliki pozdrav za ove dve dame. Eto, dobro, ovo je uvek svuda u svijetu, mi svi skočili da neko ovo objavi. Uglavnom, eto, to su dve stvari koje su obeležile nedelju u sferi koja nas zanima.